Evo Anđe, rešila da se oprobao još jednoj avanturi zvanoj Snarle 600GL. Može jedan prst, izvolite. Probaj oseti pa ćemo da idemo dalje. Ti se samo sedi i drži sebe, gdje će da ideš? Pa si mi rekao, levo, desno. Kad pa rekao sam ti, ali to kad voziš.
kad se malo nagneš napred, Dede, bravo. Izgledaš kao neka filmska diva. Nije valjda. Da. Da vas pozdravim.
Instagram je čudo. Ajde, ajde, slobodno.
pokušamo da izađemo na Kusaču. Krećemo iz Jelašnice. Put ne znamo, idemo da ga istražimo. Tu smo išli pešak. Da, da. To u potok. Nije, ovo je staza. Pazi, preuzmi granu. Dobre, može. Taj potok gde. Znam, vidio se. Potok. To je potok. To je potok.
to je potok sigurno, nego je presušio i to je to. Ajde. Rekao šuma desno pa posle levo negdje. Gdje mu je to bilo? Gdje ovdje put? Pa ako je na to misli, ovo je popadalo sve, ovo je potok. Ne, ne, na ovo je misli. Čekaj. Ovo deluje da će nam trebati 4x4. Znači stisneš dugme 4x4, upališ. Stisao sam ga, ja sam ga stisao. Više ovdje ko se menja, sad je samo zadnja osovina. Stisneš, sad su obe osovine imaju. Ako hoćeš baš i blokadu diferencijala prednjeg ovdje, ali to nam ne treba. Može? Sad smo 4x4. Izađemo ove, ja nigde ne vidim da je put na tu stranu. Ajde ćemo. A? Thank you.
sve ovde. Gdje sam izašao? Ovdje? Jedi be! Tu sam izašao. Pa ću nađem tragove. Ovako kad su negativni nagibi, kad se ja naginjem, naginji si ti. Naginjem se. E, dobro. To mi se sviđa. To mi treba od tebe. Hoćeš da probaš malo po teškom terenu? Po teškom, po težem, nije ovo ne za koliko težak teren. Ne, sad idem da probati. Nema šta lagano ga samo spustiš. Jeste lepo nizbrdicu, pravo si.
ovaj se vraća nazad. Molim? Jel snimaš? Snimam, snimam. Što? Mnogo je lepo, da? A, jeste, jeste. Na kusaču nas ne vodi ovo. Prepoznaješ gde smo? Da. E sad ne znam da li smo obišli onu stenu ili nismo. To je to, nema gde više. Hoćeš ovde sad? Hajde, bre, vozi. Thank you.
sam to uradio. Da je nas vodi, ali pucam osom nije. Ali idemo da se provozim. Hoćeš da voziš, ovo su mnogo lepi puti. Anđo! Što ti rekao, ovo put za Mosor nije. A gde su mi ovo izašli, be? Na skijašku stazu gore, be.
odnosno ovo sad tamo može spojiti sa ovim putem za Mosor, teško. Če probam? Pa će probam. U stvari mi smo tu i došli, ovo ne znam gdje ide tamo. Da ga ne krljam. Ma da ga ne krljam gdje ima mnogo šum. Če prođe on, nego nema razloga da ga krljam. Šume palo, čoveče. Skoro pa čitava brda. Košnica, odlično radi košnica. Ajde, drž se čvrsto za ručice.